kvalitet. Znači, mora da bude pravi kvalitet. Znači, mora pravi kvalitet da bude kad ode za Rusiju, ne da se mi brukamo tamo. Neću da kupim zato što je cena 5 dinara, to mi se apsolutno ne isplati. Za ti 5 dinara ja imam samo gubitke, nemam ništa. Svi drugi zarađuju, a ja imam gubitak. I onda mi bolje da ostane ovde dole neka istruli, ja ću da isfrezujem, za 5 dinara da je skupljam neću. Ne isplati. Bilo bi dobro da što više naših voćara razmišljaju kao ovaj čovek, a to je da budu ljubazni, da imaju više mesta prodaje, pošto Milan čak i prodaje na pijaci u Beloj crkvi svoje jabuke i u Vršcu i tako ide po okolini, i rakiju naravno preko zime, i da nikad ne nasedaju na ucene. Pa sve i da propadne za 5 dinara, ne dajte nikom jabuku pa ni onu najgoru, nek dođu gospoda otkupljivači da je sami skupljaju za te pare. Pričat ćemo još o ceni jabuke. Nažalost je sada pala i cena konzumne jabuke, a industrijska više nije 5, nego samo 3 dinara po kilogramu. Dakle, ostanite uz nas, bit će još priče o cenama jabuke. A s obzirom da je takva situacija da proizvodi koje naši seljaci i poljoprivrednici